Zdravo svima, ja sam Anđa, a ja sam Nađa. I dobrodošli u naš novi video. I ljudi, ovo čujete ne znam koji put, ali već 8. godinu. Danas je tačno 8 godina od kako smo postavili naš prvi YouTube video. Vreme je proletelo, iskreno da vam kažem. I mi smo odlučile da za ovaj rođendan vama poklonimo nešto zanimljivo. S obzirom da ste nas godinama gledali u raznim temama, u raznim videima, na razne načine, svašta je bilo popularno i svašta ste volili i svašta smo mi volile, tako da smo odlučile da izaberemo neke od najpopularnijih videa na našem kanalu i da ih rekreiramo. Tačnije da ih uradimo part 2 sezona nova u ovo vreme današnje, kad imamo 24 godine, znamo da kažem 25. I 22. A tada smo imale mnogo, mnogo manje. Kada smo krenule da snimamo, imale smo 16 i 14 godina. Tako da se ovim poslom baš dugo bavimo. Tako je. I zajedno smo svi sazreli. Hvala vam pre svega što nas toliko dugo pratite. Naš kanal broji više od milion pratilaca za 8 godina. Preko 3000 videa. Hvala puno još jednom i idemo u nove avanture. Narednih 8 dana ćete vidjeti 8 različitih challenge-a koje vi obožavate. Tako da, dobrodošli u prvi. Prvi challenge, Kiss, Marry, Kill. Sa najpopularnijim ljudima trenutno. Šalim se, možda nisu najpopularniji, ali ih mnogi ljudi trenutno znaju. Ja sam izabrala strance. A ja sam izabrala naše. I ja sam sigurna da one ljude koje sam izabrala za Nađu, a ima ih, bit će 8 rundi. Da, jedno Mađa, jednom ja, po 4 svako. Tako je. Jer 8. Sve će biti u broju 8, samo da znate. Izabrala sam ljude za koje sam sigurna da bukvalno skoro nikog ne znaš, a vi ih znate. Tako je da, možda znaš jednu, dve osobe. I zato će biti smiješno. Dobro, realno, vrlo ni ti ne znaš ove koje sam kraj izabrala, tako da... Znate da je da je pratim strane. Ajde, ko će prvi? Zimi, zami, zum! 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 Ja te... Ajde. Ovako! Plašim se! Možda neki ne znam toliko imena, tako da ne zamerite. Vi ćete vidjeti ovdje negdje na ekranu da uspemo da ubacimo sliku. Da se pomerimo u stranu. Ajde, ja da budem na sredini, a ti mi sa strane čite. Kad sam ja, kad si ti... Ajde, ti sad mi sredim. I ljudi će izlaze oko tebe. Znači, prvi je ovaj Timothy Chalamet. Liči na jednu kog sam ja tebi stavila! Drugi je Jacob Elordi. I treći je Tom Holland. Nadam se da ovaj video našim momci gleda tim. Ne! Hajde da vidimo koga ću kiss, koga ću marry, a koga ću nažalost kill. Ajde. Gledamo po lepoti s obzirom da ne znam baš svakog ko se čime bavi. Prvi ovaj srednji taj mi je marry. Dobro. A kiss... Pa ja ne znam. Boj ima malo lepšu usta. Ovo je Francuz. Ajde, francuski poljubac. Timote, znači. I kill ovaj, nažalost. Tom! To je Zendajin dečko. Čiji? Zendaja. Koja biže Zendaja? Anđela, molim te! Dođenje, dođenje, dođenje. Moj red. Ajmo. Ja sam da spremu. Sa koje Zendaja? Bože mi se čuo i živi u šupi. Ovako, prva osoba, moja je smišna, prva osoba je Marko Jack. Ko je to? Usne vrali kao žar, da li je to s neba da ruka? Druga osoba je Mića. Ok. I treća osoba je Vojaš. Ajmo, ajmo. Stvarat ćemo jedne problemčiće. Jel, ko je ovaj? Molim, kako ne znaš? Ne znaš ko je Marko Jack? Ne znam. Mama, jel znaš ti ko je Marko Jack? Znaš? Ne. Ko
Dođi da ti pokažem vama da vidimo da li ga, da li ga znaš. Mama, da li znaš Marka Jacka sa TikToka? Mama je šokirana. Razmisli lijepo. Ko je to? To komšija. Da! Ko je vredo? Ne znam. Komšija. Ovo je neki naš komšija. Anđela, blam, šta si mi stavila? Ne, sad ću da vam kažem. Ljudi. Je on je toliko sad popularan u TikToku u zadnje vrijeme, bio sad, ne znam da li dalje snime, ja sam to vidjela. Ali ljudi, vi ne znate, on je naš komšija u Srbiji, on živi preko puta nas, gdje je naša kuća u Srbiji. Je. Znači, on uvijek preko puta tamo iza, tamo, iza... Mama njegova na... I njegova mama radila kod nas, se sećaš? Bože! Još je bacili sam glas. Njegov mama radila kod... Ja imam za ovom glas. Ajde! Mislim da sam vam otkrila nešto što niste znali, ajde! Joj, ne znam, stvarno, moj malo neprijatno. Ali ajde, ićemo po lepoti. Vojaž ćemo... Njega ćemo Mary. Ajde, među ove dvoje. Jona dome. Sad ti glupo što nam komši. Ajde, njega ćemo kis, ajde. A kill ćemo ovog. Miću. Da. Mića je doktor. Ajde, dalje. Pa, sa TikToka. Ajde. Sad ja. Ovo apsolutno nije fair. Tebi je mnogo lakše, ti ovi ljudi u život nećeš niti da vidiš niti ništa. Pa znam, ja sam zato tebi htjela da stavim teže. Evo ti neke dede sad. Imamo... Na zdravlje, Bungie. Bungie, na zdravlje. Imamo Johnny Depp, Will Smith, uf. I Ryan, nije, kako se ovo li? Nije Will Smith, Ryan, Reynolds. Ovako, s obzirom da Alexa toliko obožava Johnny Deppa, ja ću njega Mary. Dobro. Ali stvarno ne znam. Onda je, ova je najbolji, Serena iz... To moja žena, ona, znači oni su u ljubavi kao, on je Mary, bolje bo poljubi se. Ajde, Mary. On se razveo tamo. Žao mi da ubijem ovog, će da kažu da... Na me. ne, ja volim... Čekaj. I Will Smith je dobar. Udario šamar onom čoveku na sve televizije. Eto, sam ti da zbog žene, da je žen. Kako brani žen, mislim nije... A žena ga prevarila. Juuu, onda ništa, onda ćemo njega kill, ovog ćemo... Meri, ovog ćemo Johnny Deppa kiss. Ajmo da. Anđela, nemoj opet, molim te nešto. Jo, ja sam tebi sve užas spremila. Jo! Nući! Ok. Seksi! Anđela, ko je to? Evo, ja sam i pre neki dan rekla, ona ne zna. O, to je pevač. Seksi, nisi čula? Seksi se zove. Da, je u seksi? Aha, ajde. Joj, kako se beže zove ovaj? Bye bye! On je držao neku emisiju, nešto. Da, ali on je TikToki. Da, zbog frizurice njega ćemo kill. Kiss ćemo Nuća, a Mary ćemo ovog seksi. Lepo mi frizura, dečko. Dobro. Da, ga sam koljena! Na katastrofa, ova slika ovako bila na internetu, imamo Zayn, imamo Ed Sheeran i imamo... Što ja ne volim tog Zayna, kad su svi volili One Direction, ja sam jedva znala, mislim ja sam čula da svi to voli, baš zato što su svi to volili, ja to nikad nisam ni poslušala, ni to volila. Nikak se lepi. Ali ajde, pošto je on najlepši, njega ću Mary. Dobro, koga ćeš ovdje kisla? Jo, ovaj treći izgleda kao Smigl, ne, je li on glumio Smigl? Ne, on je u onim vampirima Twilight. Ali kaže glumica da mu crni nos dok se ljubi. Nećemo njega, nećeš. Hoćeš ovo... A diga se ljubim za njim, vidi kako je užan, joj! Ajde, ali nema veze, ne bi možda dobar čovjek. Ko? Pa ovaj u sredini. Ed. Sheeran. Sheeran. Ajde, sa njim ću da se poljubim, a sa ovim što mu curi nos njega ću kill. Dobro. On je najlepši od svih zapravo. On je novi Batman. Ko? Ovo je zadnji, samo ovo odvrtno sam. Pa Nađa, što meni se rekao da je novi Batman? Što, da bi njega meni? Nema veze, jednako volim više Spider-mana. Dobro.
Spider-Man je bio Tom Holland, on si ga ubio. Molim. Pa ja ga... On je sa Zendaya, se ja gledam. Ja ovo ništa nisam znala. Sedi u sredinu, ti nikad ne sedaš u sredini. Da li si psihički spremna? Marko Filipović. Dobro. Dobro. Braca. Okay. On se moraš za decu, jel? Da. I Lazar Filipović. Ne znam ko je to, ali... Bože, ne znam čuli. Sad ko vam ja stvarno nemam, ja prvo ću da ubijem... A čak, samo da vam... Ću da ubijem Marka Filipovića, on je stari čovjek. Ima decu. Ima decu i ženu, decu ali, sa Anđela. Joj. Anđela. Samo da, a kako ne znaš ni, mislim, brata stvarno ima dobre videe. Brata znam. I puno pregleda. Za kako... njega sam čula, a ovog drugog ne znam. Nađa stvarno ne prati ništa. Najpopularnije je YouTube, ko ti, Irina prati... Ko ti što ne pratiš, znaš ko je Zendaya, bre? Dobro, ona samo mi kaže, molim, da ko je Zendaya, hoću da uvijem. Ona je crkinja, lepa. Ona je šarena, što je ko kravica. Ne. Da, pogledat ću ti vas. A, molim te, Anđela, da dođem se rokne u mozak od tvojih ljudi. Ali kako je zgodan, brate. Ma, divno. Ne želim da budem bezobrazna, Anđela, to su ljudi koji... Ovi, ti možeš da kažeš da je bilo ko grozan, ili odvrten, ili stari, ili šta god. Niko ne bi neće ništa da zameri. A ja, strašno. Ali, pazi, sigurno gledaju video. Prekini. Pošto volim, pozdravije. Pošto volim Loknica, ajde, njega ću meri, a brat, ajde, kis. Dobro. Zbog mišića. A priznajte da sam ih zeznula. Če, vidiš ti sljedeći put. Imamo Ryan Gosling. Ken. Imamo... Oh, ovaj liči. Matthew McConaughey. On je dobar. I Austin Butler. Ovako, njega ću da poljubim, no. Ovog ću Mary, a Kena ću kill, jer ja nisam Barbika, ja sam brat. Vidite, Matthew McConaughey, kako on lijep. Brat. To je što više volala brat nego Barbie. Bravo, Anđela. A ti? Isto. A ja sam obožavala Saša kao žensko ime. Ja, da. A brat, a ja sam Kloja. Saša. Ne viš? A baš tako kaže? Saša. Ne, ne. Saša. To su oni dve priznaki. Ne, a da, to su oni dve znaki. Excuse me. X stojak. Kako ti biš? Ona još sam snimala nekad sa njim lajpu nekada, a znaš, videla sam... Aha, okej. Zabavljamo mozak. Čoda? Okej. Okay. Anđela, hoćeš nam napraviti problem ovdje? Heni. A Henija ćemo Mary, ovog prvog ćemo Kiss i... A zašto? Si pijena od Henija. Tu pesmu znam, to sam čula. Šta ga zove si pijena? Si pijena. Dobro. A to je to? To je to. Završila smo i ja sam završila. Četiri. Ovo je bilo traumatično. Reci da nam se zvidela. Preznojili smo se, govorimo. Ne, lupaj, tebi nije ništa. Ne, ne mogu da verujem. Ja se samo plašim da opet ne natrgaš naš kamer. Nećemo drame, stvarno je bila šala. Mi to nikad nismo podržavale. Volite nas makar jedno. Šta pa drame. Okej. Okay. Baš, to je to, ovaj challenge je bio haotičan, ali interesantan, nadam sam se svidao. Vidimo se u sutrašnjem challenge-u koji je jako, da im kažemo koji je sutrašnje. Bye. Dobar. Ćao!